radim. Ja ti neću da mačoru pred parenje. Meni izazivati izazivati nećeš. Mačoru pred parenje. Mačoru pred parenje. Tvoje su djevojci govorili ko je šta je. Pa šta su tvoje govorili? Šta ja ne. Doće? Ja ne. Ali se zna ko je ona, ko? Zna se kada ono priče prate rekao. Nju. Ono što se ti rekao, je li to ona? Ono šta si ti rekao svoj djevojci, je li to ona? Ono šta si ti rekao, je li to ona? Hoću da kažem da nema ništa više od onoga. Ne da shvataš ti kako ti hoćeš, no od onoga što ste ovdje pričali, vi, pa ne, ja nikad. Pa ja to tebi govorim non stop. E, ti si za svoju devojku rekao da je kurvetina. To nisam nikad u životu. Molim. Ja svojoj devojci ne govorim kurvo i nikad u životu. Šta si rekao da bi je razvlačili ovdje da nije tebe? Ja. Jesi je nazvao ovdje pre neki dan da ćeš imati 7 godina brate, sreće zato što si je jebo? Sam djevojko. Rekao se ćeš imati 7 godina sreće zato što si je jebo. Rekao ćeš imati 7 godine. Kad si to rekao, Mesure? Aleku, selam. Živ mi bio. Čisto da se zna da Mensur opet prvi kaže Paša. Ovo je slobodna zemlja. Mensur Ajdar Pušić. Ovo je slobodna zemlja u koju su svi dobrodošli. Pušić. Nemoj da zaboraviš, jedan od... Pušić. Znaš ko je... Pušić. U vrhu vlasti je čovjek koji je... Ko? Znaš, tako da je ovo otvorena ko? Zemlja. Šta? I dozvoljeno je da se svako izjašnjava kako god hoće. Naravno. I svačija su prava. Naravno. Podjednaka. Ali to, idemo na to što ti ono, meni govoriš. Ja što sam ja i što sam. Na šta ti aludiraš? Što sam ja Paša? Reci Mikju da je Paša. Ja bi ti za to šaku zavljepio. Reci Mikju da je Paša. A pa znaš što aludira da Paša? A, što aludiram? Vidi, ja sam za tebe Nusret. Možeš me zvati Nusret. Soliću po tebi. Soliću. Za tebe sam Nusret. Dobro. I to ti ćeš biti biftek druže koji ću da seckam ovako. Ti to ćeš od mene. Ali ja ti to neću dati. Ti to ćeš, ali ja ti to neću dati. Nusret. Ja ti to neću dati. Zato što znam šta hoćeš. Haram. Zato što znam šta hoćeš. Prezime ti je haramsko. Zdravo, doviđenja, prijatelj. Vidiš, ja bi ti sad, ja, znaš šta bi ti ja sad uradio? Šta ja bi ti sad prosio glavu. Šta bi? Jer ti si sisa jedna, prodao si svoje kući, pičko. Pičko, prodao si majku, brata, sve. A, ne redite mi moje kući. Jebaću ti, jebaću ti, zapamtiš šta ću da ti radim. Šta ćeš mi jebati? Za ovo što sam mi rekao, za prezime. Ja ti prezime ne diram, viš ti klošar. Viš ti klošar. Viš ti smradu. Ne nego sam ti rekao. Imam pravo da ti spominjem prezime. Viš koji ti klošar. Ja sam Paša tvoje i Paša Paši spominje prezime. Vidiš, ti meni kažeš selam, ja tebi kažem Alek mu selam. Što ćeš dalje? Ja neću. Hoćeš dalju raspravu. Ja te neću. Ja te neću dirati tamo. Ne možeš mi nikakvoj temi ništa. Ja ti porodicu pičko ne diram. Naći novog life coacha sebi. Niti prezime. Novi life coach. Mujiću. Da bolje prezime Mujić. Ajdar Pušiću. Ajdar Pušiću. Ajdar Pušiću. Pušiću, gore ćeš pod nogama. Tabani će da ti gore. E. Tabani će da ti gore. Ajmo, vožnja. Pušit će se taban. Vožnja. Ajdar, pušit samo da taban. Znaš da ona voli mangupe. Cupingeru. I to ozbiljne glave. A šta to znači? A ti vozi. Pusti me da bude mangupe. A ti vozi. Pusti me da ti se svidi. Da udarim mangupa iz Crne Gore. Pičko, šaku će ti zalijepi pred bratom. Pičko, kad budeš inaša, samo zbog ovih uvreda. Šta mog brata? Zapamti. Pred bratom ću šamarčinu pičku da ti zalijepim samo zbog ovih uvreda. Meni. I tebi i kome god bude trebalo. A i njemu si htio da kažeš? Ne. Pred kojim? Ne, zašto bi njemu? Ja ću da prebijem tebe. Pred tvojim bratom, zato što si se zakleo u njegovo zdravlje, u njegov život. Ja ti kažem, a uradio si što ja treba i njoj kažeš, imaš 7 godina sreće. Ja tebe na konto prezimena ne diram. Nemoj to da se hvataš prezime. Prezime ti ne vredi. Pokvaren si, druže. Ne vredi ti prezime, druže. Vidiš, koliko ti vredi prezime. Mi smo časna prezime. I poštena porodica smeće. Znaš koliko ti vredi prezime. Mi nikad nismo izdali jedni druge smradu. Odeš tamo i vidjet ćeš svojih 150 prezime na trenutku. Mamo, ja ovdje ti kažem, ja sam ti veliki. Predstavio si se u divnom svetu. Ja tebi gineš? Neću dati ono što gineš ti hoćeš. Realityu. Ja tebi gineš neću u dati. Reality. Ti mene provociraš, a ja ti neću dati ono što ti hoćeš. Gde gineš? Zapamti. Nemoj da se ja kitiš. Ti kažem. Nemoj da se kitiš tuđim perim. Mi smo časta i poštena porodica smeće, yes. A ti si tvoju porodicu izdao. Smrad. Sram te bilo. Sram te bilo. Znaš koga si izdao? Smrad. Znaš koga si izdao? Idi tamo. Sa prezimenom. Bježi, vozi. Ne diži prsti, ne kuni se ni u šta. Čuti splačino jedna. Mrša televizija. Sram te bilo. Bježi tamo. Sram ti meni bilo. Ti treba da te sramota. Zubonja. Ti meni Zubonja. Kažeš. Ođe, ja sam Zubonja. U Srbiju. I kao, ovo je Srbija, ne šta ti se lavi. Šta ja prdiš ti smradu jedan. Mrš da te ne vidim nisam tamo. Nisam ja spomenuo Srbiju. Čio ti smradu. Ti, sram te bilo. Šta se ti ođe kao. Ni na jednoj te viš kako ti pokvare. Koliko ti ideš nisko. Ne možeš, Paša, ne možeš. Ođe, Paša, u vrhu vlasti stoji neko ko je ovdje za sve, ovdje su svi dobrodošli smeće. To što si ti tako pokvaren, to niči problem. Što sam ja pokvaren? Jesam ja tebi aludirao ili ti meni? Mrš smeće jedno. Jesam ja tebi aludirao ili ti meni? Mrš smeće jedno. A nemoj, molim te. Izbegnimo te teme. Diraš. Ako nisi obrazovan ni na tu stranu, izbegavaj Nemoj komunikaciju. Nemoj da se brineš ti za mene. Izbegavaj moje komunikaciju. Moje prezime ne diraj. Komentariši što hoćeš kad je moje odnos u pitanju. Mani me se to boli kao ti kurec. Toliko. Za moj odnos. Zaštitnik svog prezimena grizaš devojku. Pa ne diraj me.
Dobro jeste, grize mi, okej. Svoje prezime, tako što te mi prijavljaju u policiju? Sve kaži. Kako si poznat u priče, komentariši, ali ne vrijeđaj me. Po čemu si ti kao Mensur, Ajdar Pašić, po čemu si poznat? Ja svoje kao nasilnik nad devojkama. Šta si drugo pokazao? Prijavljen u policiji, Crnoj Gori? I šta ovde radiš? Mene to ne brine. Nenoću ili tata, ko te čeka? Šta smo čuli informaciju? Mene to ne brine, jer ja znam da to nije tako. I ti onda veliki predstavnik svog prezimena. Ne, kitiš se tuđim perjem za nekog ko može da kaže za svoje prezime nešto. Ne, meni to nije. A ne možeš ti. Ja ne brinem. Ne možeš ti. Ja ne brinem, zato što ja znam ko sam šta sam. Možeš samo preko telefona da rešavaš stvari. Ja znam ko sam šta. Pa ja tebi preko telefona mogu da rešim da ti se... Da ne možeš da izađeš iz kuće. Indijanac. A indijanac. Alo. To mogu indijance. A mene boli kurac za tebe, indijanac. Pa ti nemaš karticu. Ti si indijanac, mali. Ne smeš telefon da upališ. Ti si indijanac. A mene boli kurac za tebe. Kako se zove? Nije Nijemca. Ja za tebe, druže moj. Meni, ti si indijanac koji laje i mene boli kura za tebe. Jarac ne laje. Jarac ne laje, neobrazovan si, eto, ne znaš Jesam. Ni to. Ti jarac si indijanac ne laje. Jarac ne laje. Ajmo, vožda sad. Jarac ne laje. Mensure, ne uči da pričaš. Važi. Life coach ti je zakazao, ti meni muva, kao ja mali ono. Psihijatar. Pa to ti zakazao hoćeš. Zakazao ti je psihijatar, Dobro. Life coach i sve ostalo gdje si išao na savjetovanje. A ko je tvoj psihijatar? Molim? Ko je tvoj psihijatar? Ja nemam psihijatra. Nema imam, da, bio sam zato si Danilo. Zato... Pozdrav za Danila, ljubite, brati. Pa dobro. Da. Evo okay, moje stanje. Ja nemam ništa protiv toga. A tvoje stanje? Do. Oh! Mačoru pred parenje. Pa dobro. Ajde, ispraži se skroz i sam si se iskrivio, druže, dok stoji. Ali nemoj, komentariši me. Mimi. Kaži Mima, da sam... Mima, ti rekao da ćeš doći u Crnu Goru biti je bačica da nećeš nigde moći da radiš? Ne, a preti, kao, preti devojkama, pa da. Zato je osuđen za nasilje u Crnoj Gori. Dakle, zato si prijavljen policiji. I nemoj da se hvališ ti prezimena da ti ne stoji. Ja se ne... Ne hvali se. A mene to ne brine zato što nije tako. Nemoj da praviš od prezimena nasilje nad ženama. A Paša, nije to tako. Halamrio, alo. Paša, to nije tako. Halo. Dobro, evo ja ti kaži. Ja sam Nusret, zovi me Nusret. Ti kaži što hoćeš. Zato što solim po tebi. Solim. Dobro, bićeš soli. Bićeš biftek i tebe ću da reckam. Zato što se bojiš Cupingeru mene. Cupingeru, jer sam, mene vole jer sam dobar, a tebe vole jer te žena ostavila, pič to jedna smrdila. Šta tebe vole, jer si? Mene vole jer sam dobar čovjek, a tebe jer te žena ostavila. Svako ko voli Mensura. A smraci teško. Ma odma robija, šta je vole, što grizaš devojku? Što je čupaš tipaš, plače posle emisije? To vole kod tebe. Ja svako ko voli Mensura, želim jednog Mensura u kući da vam bude zet. Da vam čerka bude u te pala, da imate ovog izduvanog brusvija kad ga ispraznete testosteroni, da ga pukne u mozak, da grize kida čupa štipa. Da. A onda da kaže devojci da će imati 7 godina sreće zato što je jebo. Ja ne znam šta to znači. Ja ne znam šta znači to što si ti njoj rekao. To si ti njoj rekao. Šta znači? To objasni možda njenim ako smeta. Ja bi ti takvu šaku zalijepio. Kakvu šaku? Ti nemaš pojma. Tvoja šaka. Sa zadovoljstvom. Tvoja šaka ja je toliko mala, druže. Jer ti to ćeš od mene. Šaka je toliko mala. Ti to ćeš od mene. Da ti ne možeš komarca da ubiješ. Jeste. Tebi bi komarac prošao kroz tu šaku koliko ti je mala. Slažem. Isto kao i obraz, isto kao i srce. Sve mi je malo. Sve ti je malo. Sve mi je malo. Da. Ali ti je jak neko na kog se pozivaš, a rekao sam ti, kad uzeđeš napolje, kad uzmeš telefon, ti nemaš ni dometa. U pravu si. Ti si non stop u roamingu. Tebe šiba i tarifa, razumeš? Impulsi ti rade. To spusavi oni, razumeš? Gori, ti ne možeš ni fiksni, ti ne radi. Sve imam ja. Nemaš ništa. Sve. Nemaš ništa. Ima ko ti treba si kao što stavljaš prst u uvo kad pričaš. Aha, zašto? Jesu. Zato što si nustio prst u dupe da stavljaš. Da. Zato što si pičkica. Bio si maltretiran kao mali, pa si življavaš na ljudima. A ušao si preko Tomovića. Dobro. Samo da bi ispod ti mangu kođe. I onda mu kao namještao batine. Zbog čega? Nikad ja nikom. Nikad šta nisi? Bježi, ajde vozi. Sram ti bilo. Rekao sam ti. Bježi. Haram sve što se tiče tebe. Važi. Kad pređeš preko praga, kad uđeš u kuću, haram. Džabe sve. Šta mi diraš kuću? A što, diram li ja tebi kuću? Pa i Milica ti spomenula kuću, pa rekao ja. Pa nemoj, pa to, ti spomenula, to je njoj zamjerama, što to ja ti spomenula kuću, što ti ne bi spomenula kuću? A što diraš kuću? Što ti ne bi dirao kuću? A što tako loši? I fasadu, popišam ti se na fasadu. Pa dobro. Na interijer i eksterijer. Pa dobro. Da, kroz odžak. Ako imaš kamin, pišam ti na kamin. A to ti... Na sve ti pišam. Nema ništa. Na sve. Ništa nema. Pa nemaš ništa. Pa nemam ništa. Pa nemaš ništa. Ajde, idemo da to što imam zadovoljan sam. Nemaš ništa. Imaš samo prijavu u policiji od mine da si maltretirao. Dobro. Vi pričajte za mene da sam ne znam ja šta i kakav. To pričaju o tebi, ne ja. Ali ja nemam problem s tim zato što to nije istina. Daj mi padač. To je poenta. To što nije istina, vi pričate šta hoćete, ali to nije istina. Mislim, možda i mene to ne brine. Mislim da tebi postoje stvari koje tebe brinu. A ja ću dedem govna ođe, pričajte što hoćete. Još malo, pa ću onda nikad vas više u životu vidjeti neću. Provocira. Ja ću da me niko provocira, zbog na kurac.